Jedan veliki pozdrav iz hotela Konstantin. Ovde nam je divno, prohladno i uopšte smo zaboravili na svu onu vrelinu leta koja nas čeka napolju. Hotel Konstantin pruža gostoprimstvo turistima, posetiocima koji dolaze u Beograd, a Suzanin izbor pruža gostoprimstvo interesantnim osobama koje su obeležile neko vreme. Evo dve plavuše sede u lepim haljinama. Jedna je Aneta Farago. Aneta Farago, žena koja je obeležila definitivno jedno vreme i na radiju i na televiziji. Mlađa si od mene, ali iza tebe su godine i godine staža. Ja sam nekoliko puta bila kod tebe u emisiji, ali mi je od uvek bila želja da budem ono u nedeljni ručak. Uz nedeljni ručak trećeg kanala, jel tako? Jeste, kod Anete Farago. Jao, što je to bilo lepo, ja sam to volala da gledam. Jeste, jedno vreme je to onako bio hit, što bi rekli, da. I mlađi i stariji. Bilo je interesantno, ali u to vreme kada je postojala zapravo samo jedna televizija, treći kanal je bila jedna tehnološka novotarija sa fantastičnim programom, sa mladim profesionalcima, sa nekim autorskim timovima koji su radili po 12-14 sati dnevno. Da li veruješ da nam je jedno vreme bilo prosto zabranjeno da tražimo da idemo na godišnji odmor? Iako smo pri tome većina nas bili spoljni saradnici, kako se to kaže, odnosno sada se to kaže radili pod ugovorom. Jednostavno, urednik glavni nam nije dozvoljavao. Čovek koji je napravio treći kanal, ja moram da ga pomenem i u svakoj prilici ga pominjem, jer mislim da je neko ko je doneo autorski pečat svojevremeno popularnosti i čuvenosti trećeg kanala je Ivan Krivec. Da li se sećaš Ivana? Sećam se Ivana Kriveca. Ti si počela svoju karijeru novinarsku na radiju. Jeste, nekih 80-ih godina i to opet slučajno. Ja sam opet bila tamo neko od ovih malih saradnika koji je nešto piskarao. Pa je proveo 4 godine samo pišući neke manje tekstove, ako se sećate, barem oni stari, svakako emisije Karavan. Kako da ne? Perice slovenski i tako dalje. To je čitav tim ljudi radio. Da bih slučajno svoj debi opet imala u dramatičnim okolnostima, tada se desila nesreća, čuvena ona nesreća kada je mnogo rudara poginulo u rudniku Rembas. Naravno, tog trenutka Radio Beograd 1, koji je bio i ostao institucija, je automatski menjao svoju programsku šemu. Desilo se da nisu mogli da nađu dežurnog urednika. I onda je nastala strka i panika. Ja sam se tu zatekla, mene su bukvalno gurnuli u radijski studio, u živo emitovanje. Takav strah ja u životu nisam popila, kao tada. Meni je od straha ovaj moj duboki alt postao još tamniji, još dublji i potpuno ravan. De facto potpuno prilagođen datim okolnostima. To je bio moj debi kada sam završila. Svi su bili bravo mala. Bravo mala i tako je to krenulo. Malo pre si pomenula da, eto, da celog života radiš nedeljom. U Radio Beogradu, godinama, po selo 202, čuveno po selo 202. Na Kalemegdanu. Na Kalemegdanu, dozvoli mi, ja sam tada tebe prvi put videla uživo. Oko 5, 6 do 7 hiljada ljudi je svake nedelje sedela na kalemegdanskim tribinama. Sama ta bina koja je ujedno bila i u živom prenosu u Radio Beogradu, je prosto išla duboko u publiku. Treba da pričaš, trebaš da si skoncentrisan, treba da znaš šta govoriš, treba da se obraćaš publici, istovremeno da to radijski negde bude prihvatljivo. Tako je, jer profesionalci su učili da bi bili profesionalci, nisu padali s neba. Recimo, za mene su to bile neki prvi brifinzi, ali oni zaista pravi brifinzi. Kad pojedeš golem strah, pa ako preživiš, ti si pobedio. Tako da, bilo je raznih anegdota i dogodovština. I zato je nešto što se pamti ceo život.
kada gost u tvojoj emisiji sedne naspram tebe, ti si veoma dobro pripremljena, ti znaš šta hoćeš i uopšte svojom pojavom i svojim načinom rada i svojom rečenicom ti predstavljaš onu staru, dobru školu novinarstva. Upravo tako, ja rekoh malo čas da sam se uopšte mogla pojaviti, do duše slučajno, ali se desilo, ja sam pre toga morala da pišem godinama. Da bih mogla da se pojavim pred televizijskim kamerama, kao autor, ja sam morala da imam osmišljen scenarijo nečega. Svojevremeno sam scenarijo emisije Uz nedeljni ručak, jer je na televiziji Beograd ta vrsta popularne narodne muzike, namerno kažem popularne, neka neko drugi definiše kako god hoće, prosto nije bila ni zastupljena. Da bih ja, kada sam osmislila to, svojevremeno dala taj scenario urednicima, producentima koji su mi taj papir ovako bacili i rekli to ne dolazi u obzir. Ja sam taj papir čuvala. U neko doba nisam bila lenja i onda sam otišla, pošto se vremena menjaju, pa se menjaju i urednici, menjaju se i parametri, sve se menja. Otišla sam svojevremeno kod Stanka Terzića, čuvenog generalnog direktora produkcije gramofonskih ploča Radio Televizije Beograd, i pitala ga za njegovih 5 minuta vremena zajedno sa tim papirom da li to nešto vredi. On mi je rekao, mala, imaš produkcijsku bombu u rukama. Moj savjet je da prvo s tim papirom odeš do autorske agencije da je zaštitiš na svoje ime. Hvala mu to ime i dan danas, naravno. Aha. Naravno. To su bili časni, pošteni ljudi. Želim da te se zahvalim što si odvojila vreme, što si tako lepa i doterana došla u Suzanin izbor, a i zaslužila si poklone. Jel' tako? Evo, kao prvo, ovo su dva lepa parfema, ekonomik parfemi, upakovani u crno i belo pakovanje. Belo je ženska mirisna nota. E, pa divno, ja inače koristim ekonomik parfeme, jer pre svega oni su ekonomični. Tako da ja ću svakako iskoristiti ova dva pakovanja isključivo na sebe. Evo još jednog prijatelja Suzaninog izbora. Oni su sa nama već jako dugo. To je Herba Svet, farmaceutska kompanija koja u svojim laboratorijama razvija fantastične proizvode za naše žensko zdravlje. Čula si za Femisan? Da, naravno da jesu. Čula si, evo imamo ovde Femisan A i Femisan B. Pošto oni nisu mogli da ti odrede godine. Pa sjajno, baš im hvala. Sama izabere. Pa sjajno, hvala lepo. A također je tu jedan divan balsam za stopala. Svašta ovde ima nešto, baš mi se dopada. Pa eto, da. To je Femisan A sa dodatkom Femisan zlatne make, koja jako dobro utiče na hormonski status. Femisan B. I ima još jednak. To je to za pete. Što ja volim, ali mislim da se tu žene retko kad razlikuju. Sve vole da dobiju ovako neke lepe, male, sitne poklončiće, pa se raduju kao da su ne znam šta dobile. Takođe, firma Sarantis ti poklanja jednu kozmetičku liniju. To su micelarna voda, detoks maska, noćna i dnevna krema i ima još nešto. Evo, pogledaj sam. Savršeno. Moramo savršeno, se savršeno. Suzana, molim te, pozovi me još koji put kao tebe goste. Jao, jao, božanstvo. Obavezno. Svašta ovde ima nešto. Sve je prirodno i bit ćeš zadovoljna. Bioten je stano jedna evropska kozmetička linija. Ja se zahvaljujem najlepše tvojim sponzorima, tebi. I naravno, zahvaljujem se modnoj kući Elipsa. Evo, pogledaj, ova romantika. Za sve vas koji želite da izgledate lepo i da se osjećate udobno, da pratite modu koja vam je dostupna. Elipsa je Suzanin izbor. Hvala ti, Anete. Hvala, Suzana.